A to je jedan vrlo interesantan segment koji je uveden baš u momentu dok sam ja bio na godišnjem odmoru, ali ću svakako uživati u svakoj sekundi ovog razgovora. Kao što ste već navikli u letnjih 150 minuta, danas kao i svakog ponedeljka komentarišemo najšerovanije postove na društvenim mrežama. Napravili smo kratak pregled ono što je vama bilo najzanimljivije i to ćemo danas komentarisati sa stručnjakom za društvene mreže Milanom Maglovim. Milane, dobar dan, dobrodošao u 150 minuta. Dobar dan, drago mi da sam ovde i da možemo tako malo ovako opuštenije teme da uvedemo ovde. Pogo, čoveče, leto je, do duše, kad izađeš napolje, ne bi rekao čovek da je leto. Pa dobro, ovde kod vas u studiju definitivno jeste leto. I ja sam u skladu sa tim. Sreća tvoja da si ti u majici s kratkim, ovoj košlji s kratkim rukavima. Ja ovoj moram da nosim i ovoj gunj, ali nema veze, navikao sam se, aklimatizovao sam se. Ljudi su otkrenuli na putovanja i ajde da pređemo ono što je prvo nama bilo interesantno, odnosno ne nama, nego zapravo ljudima koji su gledali društvene mreže ovih dana. U pitanju je jedna vrlo interesantna fotografija. Ako se ne varam, u pitanju je žena koja putuje i vrlo specifičan prtljag. Da, pa meni ovo je jako simpatično. Govorilo se da li je ovo Photoshop, realno mogo neko da se pozabavi time, ali ja nekako bih rekao da je ovo realna situacija. I mene ovo podsjeti na situaciju, na primjer, moja sestra od Uljaka živi u Abu Dhabi i onda moja ujna kad krene kod njih uvek nosi tako neke domaće proizvode, ne zato što oni kao prosto su siromašni, već prosto zato što vole onako nešto iz Srbije. Tako da ja to povezujem nekako sa tom pričom. Možda je, na primjer, neko baš bio željan tih srpskih paprika, pa je ona ponosa. Šta ti misliš? Pa iskreno ti kažem, ja bih volao da vidim kako će da izgledaju sarmice. Ne sarmice, nego ove punjene paprike. Pa možda punjene paprike. Ja bih volao, ali deduša, mogla je ona možda da nekako ispremi već punjene paprike, pa da to ostavi u neku teglu. Upravo, to sam htio ti kažem. Možda bi bilo bolje da je to već gotov proizvod. Nisam siguran da može da prođe carinu ovako, s obzirom da je aerodrom u pitanju. Pa ja nešto mislim da će to da ode dole onako u avionu i da nije imala problema. Samo ovo prepakivanje nisam siguran. Da se ne presuše. Ne, nisam siguran. Ali u svakom slučaju ljudi onako imaju sad različite oprečne komentare kao šta jao sirotinja nosi tamo da pravi. Čak sam čitao, pošto sam malo ispratio tu celu priču. Ako sirotinja, čoveče, pa mi smo ovako pakovali rakiju. Pa, na primjer. Kao da ne možeš da popiješ rakiju u nekoj drugoj državi. Pojavila se neka priča kako su naši ljudi u Grčku nosili kao takvu paprike, pa da prave tamo, ne znam, zimnicu i neke stvari, kao jer je kao jeftinija struja. To nema baš logike. Da pravimo zimnicu? Da, kao odeš u Grčku na letovanje, onda troši tamo tuđu struju, kao, znaš, kao da štediš, ali nije bila jasno. I onda vratiš ajvar nazad. Na primjer. Pa pazi, nije to ni tako loša ideja, iskreno ti kažem. Mada, nisam siguran, znaš, oni koji imaju da plate odmor u Grčkoj, realno, verovatno, imaju da struju toliko. A vidi, ja ga definitivno ne bi trošio na pečenje paprike i mlenje. Ja se nadam da je to neko poželeo, onako u inostranstvu, jako paprika i da se pravi neke punjene paprike i da je nečija mama, na primjer, rešila da ga obraduje. Like ili dislike, ja sam za like. Ja sam definitivno za like, s obzirom da je šilja zelena, to je vrhunska paprika. Ajmo na sljedeću fotografiju koja je, ajde da kažemo, izazvala dosta pametnje na društvenim mrežama. Ovo je fotografija Juga i Tristaća. I nekako, bilo je negativnih komentara s obzirom da ih je neko nazvao krševima. Ja sad ne znam zašto bih ih nazvao krševima. Ja sam svojevremeno vozio Juga i mogu ti reći, bio sam poprilično zadovoljen sa automobilom. Sjećam se, ja sam vozio ono Golf dvojka, znaš, to bi oni bilo kao prva moja kola. Pa znaš kako, ovakve fotografije nekako nisi siguran koji je kontekst, koga je nazvao krš, da li vlasnik automobila ili neko drugi. Ako je vlasnik, onda kao evo ja mojim kršem omiljenim došao na more, pa mi je to nekako simpatično. Ovo da u stvari treba piše pozdrav iz Budve, dobro smo, stigli smo. Na primjer. Pa meni je to simpatično ako se neko usudi onako, što bi Englezi rekli, against all odds ili uprkos svemu da ide na more, pa taman i u svom jugiću. Ima jugića koji i dalje sjajno funkcionišu, tako da bravo za njih. Nadam se da će se i vratiti. Jedan i drugi su all-timeri, gledajući na vreme kada su proizvedeni. Ali uvek takve fotografije imaju te opozite i like i dislike. Neki kao govore jao, otišli tamo da nas brukaju sa krševima na moru, neki govore bravo što su se usudili, ali evo ja ću opet da kažem jedan veliki like. Znači, nikad nije bilo jasno kad ljudi kupe neki stari oldtimer i onda ga drže u garaži i ne pokazuje ga nikome. Ovo je zapravo savršen primjer kako treba da se koriste vozila. Pa dobro, na primjer, mada sad ovo ne spada baš one klasične oldtimere, znaš. Kako ne, ovaj 1300 će ovaj čoveče to može da vidiš. Ali za jedno 20 godina ovaj Jugo će verovatno još više vrede. Za 20 godina Jugo, ali ovaj 300 će, on je već sad, mogu ti reći, na spisku nekih rariteta i s obzirom da je ovo u voznom stanju. Ja sam vidio da jedan lik putuje sa Fićom po celom Balkanu
i šire, verovatno, tako da meni je to baš simpatično. Svako ko se usudi da sa tristaćem ode do mora i da se vrati nazad, pod uslovom da ne živi na moru, za mene zaslužuje lajk. I vidio sam neke ljude koji, kad nemaju klimu, onda uzmu onaj ventilator neki, pa nešto priključe i onda ugiću ventilator ludilo. Bože, kakva srećna vremena, vratio si me neka mnogo lepa vremena, moram da ti kažem. Sad vozio bi ti bez klime. 100% verujem, 100% verujem, i to je bilo mnogo lepo vreme, ja se tako sećam, doduše bio sam dosta mlađi, pa onda i neka druga sećanja naviru. Ajde da pređemo na jednu pomalo neortodoksnu situaciju, a to je patrijarh Porfirije koji se našao na egzitu i čovjek se nekako uklopio u narod. Pa meni je jako zanimljivo, kad vidim ovu fotografiju, ja nisam siguran je li ovo stvarno na egzitu, znaš. Mislim, na nekom parkingu su slikani kao evo ga sa Porfirije na egzitu. Možda i jeste, ne znam šta se vidi ovo iza, ali ja lično nemam ništa protiv. Mada, stalno vezano za to je kao Porfirije voli rock. Nije baš egzit festival poznat toliko po rock muzici. Mislim, okej, to je elektronski i tako dalje. Ali jeste, imaš raznolikog ih sadržaja, tako da u suštini... A ne znam zašto se kod nas... A šta bi falili da je tehno? Zašto kod nas sveštenik ne sme da sluša nešto sem one onako kao neke crkvene muzike? Nemam pojma. Ali moram priznati, i meni je malo bilo čudno kad sam prvi put kao ju. Međutim, meni to baš čak nekako i pohvalno. Čitao sam da se druži sa nekim našim poznatim rockerima. Prosto čovjek je imao i život iz detinjstva. Mislim, voli možda rock muziku, što da ne. Tako da, ali ja bih volio da sam ga video nekako u masci na egzitu, iskreno, iz nekog razloga. Ovo mi nekako, nisam sigurno odakle ova fotografija. Pa, ja sigurno se egzita. Misliš da se umešao u masu? Pa, valjda jeste negde, bar mu je, da li bi u VIP onom prosto? Vidio ti kažem, bio bi potpuni hit da se popeo na neku DJ scenu i da ih je sve. E, znaš kako, ljudi onda to nekako, a misliš šta, kao da ih je sve. Ljudi to vežu kao za neku neozbiljnost. Znaš, ako ti sad dođeš na neki koncert, a sveštenik si ili nešto crkveno, prosto kao sad neozbiljno. Ja to ne vidim tako. Dobro, ali naša crkva je poprilično otvorena kada su neke stvari u pitanju, naši popovi se zapravo i žene, tako da ne vidim zašto ne bi išli na egzit i uživali u životu. Pa i na svadbama njihovim. Pa eto, da. A zar ne? Zašto? Normalni ljudi kao i svaki drugi. Zašto da ne? Možda voli tehnično. Baš me zanima na njegove svadbi kako je bilo, onako, koja muzika je bila i to. Pa ako sluša rock čovjek i ako voli rock, onda se nećemo mnogo iznenaditi sa njegovim izborom. Da, ali kažem ti, bio bi potpuni hit. Zamisli da se pojavi na DJ sceni i da se pojavi kao... Šta ćemo? Ja bih stavio like. Ma, meni veliki like, jer stvarno ja sam retko ko neko ko dislike. Vidiš, zanimljivo mi je to, i like i dislike su ušle nekako kao srpske reči sada. Pa, nisu baš kolokvijalne skroz. Pa ja ne znam koja je umjesto like onda. Sviđanje. Da, sviđa, ali u stvari da, like. Nekad, nego... I like i selfie su nekako postale reči kao naš. Jesu, lajkovao sam. Pa lajkovao sam. Lajkovao sam ti fotografiju. E, pa gospodine Porfirije, lajkovali smo vam fotografiju. Uživajte u životu, mi se potpuno saglasni smo sa načinom na koji vi to sprovodite. Mislim da ovo jako znači. I imamo za posljednja fotografija. Za danas je fotografija Kristine Kovač, koja je izazvala revoluciju, ajde tako da kažem. Pa meni je ovo zaista nekako tema nedelje, ja bih rekao. Mislim, sve ove četiri fotografije su meni zanimljive, ali ova je tema koja je onako značajna, posebno za ženski rod, da tako kažem. I nekako prvi put kad sam video, također, meni su, bukvalno skoro nisam prepoznao Kristinu, ali onda kao, pa šta što nisam prepoznao. Svako ima pravo da se i fotografiše kako želi i da izgleda kako želi i da na kraju krajeva i ostari. Kristina je, čini mi se, napisala da ima 46 godina i nekako najvažnije mi je na ovoj fotografiji taj njen osmeh, ali mi je drago što su se žene nekako udružile i podržale tu njenu akciju. Često govorimo kao žena je ženi drug, ali ja mislim da vrlo često žena drugoj podmeću nogu, ja bih rekao. U ovom slučaju mislim da je zaista važno da žene kažu okej je i da ostarimo okej je ako ne želimo da se botoksiramo ili stavljamo šta god u svoje telo. To je potpuno normalno i stvar izbora. Međutim, tu se također javlja i jedna druga stvar. Ok je podržati i ovo, ali ok je podržati i one koje žele da prosto se podmlade. Meni samo nisu jasni naslovi koji se pojavi, recimo kažu ima 46 godine i izgleda wow. Pa kako treba da izgleda žena od 46 godine, ja ne razumem.
Pa dobro, meni je super kada prohvali Jennifer Lopez što je izgledala onako u svojim godinama, okej, ali mi je okej. Dobro, Milančević, Jennifer Lopez ima 6 kućnih pomoćnica, 2 služavke i 4 stewardese. Pa dobro, da ona ne trenira onoliko i tako dalje. Pa i ne trenirala u Razeru kad ima 2,5 sata slobodnog vremena, ne zna šta će sama sa sobom žena, može svoju teretanu da otvori. Lako je i to reći, u svakom slučaju Jennifer Lopez je mašina jedna također koja svašta nešto radi, ali ajde sad da se vratimo na Kristinu, možda je ona naša pandan. U svakom slučaju, meni je to sjajno, mislim da žene treba više da govore o tome, mislim da žene treba da se usude, da stavljaju i da stanu iza toga i da se ne plaše da stave fotografiju na kojoj imaju bore ili nisu ofarbale kosu. Na kraju krajeva lepota je u oku posmatrača. Da, ali mislim da zaista to treba da se potencijaju buduće takve teme. Onda jedan veliki lajk. Veliki lajk i pozdrav za Kristinu. Veliki lajk i pozdrav za Kristinu. Pozdrav i za tebe, Milane. Hvala ti mnogo što si izdvojio vremena za nas. Sljedeći ponedjeljak ili neki ponedjeljak vidimo se ponovo pa ćemo pričati. Vidimo se. Nam se da ću priključiti i ovdje Katarina. Za Katarini. Da kuvamo malo zajedno. Znaš šta, možda... Da me nauči nešto. Ne, možda izdvojimo neku njenu fotografiju sa Instaća. Možda neku njenu sa Instaća fotografiju plusnemo, pa je onda komentarišemo zajedno i stavljamo lajku. Ali to nije lajk, to je onda fame. Ja sam sinoć kako ona peva na svom profilu i to mi je jako bilo zanimljivo. To ćemo da izdvojimo sljedeći put. Hvala ti još jedan put.